evo koristim priliku da nadarim ovo otkriće sumpornih loptica u Izraelu. Evo, kupili smo tiroš, sok od grožđa, bli alkohol, znači bez alkohola, bio u frižderu, mi smo ga kupili da se ohladi za neke druge svrhe, ovako da se počastimo, ali evo koristim priliku da nazdravimo za ekipu CPS-a koja je otkrila pronašla sumporne loptice. Momci. Te. Možeš da piješ i da snimaš. Može, može. Živjeli. Hvala. Živjeli svi. Hvala gospodu. Hvala gospodu. Hvala gospodu. Hvala gospodu što nam je omogućio da, da ovo pronađemo i verujemo da će ovo otkriće i druga pomoći da ljudi saznaju i da se uvere da ono što Bog govori je zaista istina.